Ono što se može čuti, gospodine direktore, iz javnih glasila, nacionalnih medija, jeste to da je turizam kao privredna grana možda najpogođenija pandemijom COVID-19. Posmatrano iz našeg ugla, Pirotskog ugla, vaše organizacije, kako to ocenjujete? Pa jeste, pravo da vam kažem, kada god se desi, nažalost, neka od ovakvih kriza, tako reći, turizam je taj koji je prvi na udaru, turizam, ugostiteljstvo, hotelijerstvo, kad kažem turizam, mislim i na sve ostale uslužne delatnosti koje su u koliziji sa turizmom. I svetska kriza 2008-2009. Godine takođe imala velike posledice, ali se turizam nekako možda brzo i najbrže od svih posle toga vratilo. Očekujem da se to desi i sada. Moram da kažem da ovo jeste stvarno koronavirus i pandemija COVID-19 jeste prirodna katastrofa, ali možda nije prirodna katastrofa tih razmera kao što su neke druge prirodne katastrofe, poplave, požari, zemljotresi, kada se na neki način možda uništi veći deo materijalne baze turizma, infrastrukture, putne, turističke infrastrukture, pa je potrebno možda mnogo više vremena da se vrati u prvobitno stanje. Ovde nije takav slučaj, ali i dalje postoji taj strah, ono što mi od čega zavisimo, to jesu turisti, posjetioci, gosti i naši objekti, ugostiteljski, hotelijerstvo, zavisi od toga. Još uvek postoji taj strah što se tiče naše organizacije, naše ustanove, pa čak i ostalih nekih ustanova kultura sa kojima i mi sarađujemo, i Muzej Ponišelj i neke druge ustanove. Još uvek je primetan taj strah, vidite da nema posjetioca, nema turista, ali mislim da će kako vreme prolazi, kako se vreme popravlja i dolaze letni dani i letna sezona, da će se taj strah smanjiti. A ono što je interesantno, da mi kao javna ustanova takođe, kao i većina naših kolega u Srbiji, očekujemo određene smernice Ministarstva turizma i Turističke organizacije Srbije oko neke organizacije, kako početi, kada početi sa radom, koje će to grupe ljudi moći da se smeste u smeštenim kapacitetima, konkretno u nekim kolektivnim smeštenim centrima, kao što je Planinarski dom Dojkinci. Što se nas tiče, mi smo spremni, ispunili smo sve obaveze što se tiče sanitarno-higijenskih uslova, to ćemo stalno raditi, imamo sredstava, imamo materijala. Međutim, kažem, ono što je najveći, tako reći, problem sada jeste taj strah i da se ljudi polako oslobode tog straha da krenu da se da planiraju svoje odmore, svoje letovanje i slično. Da li to znači, izvinite, da li to znači da je sada na potezu resorno ministarstvo i Vlada Republike Srbije da jasna uputstva, s obzirom da se u velikoj meri propagira upravo domaći turizam, domaće destinacije? Tako je, pričat ćemo i o tome. Ja, koliko znam, izjava ministra turizma, trgovine i telekomunikacija, da se očekuju taj neki paket mera i neke uredbe, odnosno uslovi kako će se organizovati turizam u tom delu smeštaja, odnosno konkretno hotelijerstvo, ali povezano takođe i sa ugostiteljstvom, tako da očekujemo te smernice možda i do kraja nedelje, možda od ponedeljka. Vidjet ćemo, takođe očekujemo uredbu oko dodatnih 400.000 vaučera. Jeste, mislim da se svest ljudi promenila i da se mnogo toga će se dešavati. Ne verujem da će se vratiti stanje kao što je bilo pre pandemije, bar ne u početnim ovim nekim mesecima ili do kraja godine, ali kažem da smo mi spremni i Srbija sa svojim potencijalima i turističkim lokalitetima na nivou nacionalnih, odnosno u Republici Srbiji, će imati prioritet, pogotovo naši ljudi koji iz Srbije gostuju, letuju ili planiraju neki svoj odmor. Mislim da će više koristiti, tu je Pirot konkretno sa destinacijama Stara planina i Jerma, sa seoskim turizmom, sa svim ovim našim turističkim potencijalima i aktivnostima će imati prednosti, jer mislim da će porodice i ljudi koji dolaze organizovano upravo tražiti te neke vrste smeštaja, boravak na selu, aktivnosti u prirodi i slično. Mi smo za to spremni, moram da kažem, i uputit ćemo, nekoliko puta smo uputili poziv, pozivamo naše, oni koji pružaju usluge smeštaja u privatnom smeštaju, u seoskim domaćinstvima, da se prijave za besplatne vaučere, jer moram da kažem, od početka godine podeljenih 100.000, pa naknadnih 60.000, evo očekujemo tu uredbu za još 400.000 besplatnih vaučera. To je jedna od mogućnosti da se koriste ta sredstva da bi se nekako ublažila ekonomska kriza što se toga tiče, i treba da se iskoristi, jer mislim da će manje biti stranaca u Srbiji, globalno u Srbiji, a da će više naši gosti, odnosno domaći gosti, biti na destinacijama. Tako da treba iskoristiti, do sada su se privatni smeštaj, seoske i hoteli nekih možda 20% od ukupnog smeštaja u Pirotu prijavili. Ja ih i ovom prilikom pozivam da se prijave za besplatne vaučere. Najteže je kada imate prazan krevet, kada nemate gostiju, ovo je prilika da se iskoriste tih 5.000 dinara po osobi, bit će veliko interesovanje, stvarno Pirot kao destinacija s okolinom ima šta da ponudi za 5, 7 i više dana,
da postoji veliko interesovanje, samo je na vlasnicima svojih objekata i privatnog smeštaja i seoskih i hotela da se prijave ministarstvu za besplatne vaučere, da ih ima u evidenciji odnosno u sistemu, ako je potrebna bilo koja podrška, pomoć u popunjavanju formulara, mada su dosta jaki i uprošćeni, da turističke organizacije će sigurno pomoći. Mi radimo svakog dana od 8 do 16 časova, tako da mogu ljudi da se vrate, da se informišu i da zajedno probamo da povećamo taj broj noćenja i dolazaka koje smo možda izgubili u ovih 2-3 meseca. E, upravo zato i pitanje. Sigurno će doći do relaksacije ovog stanja, polako će se život normalizovati i upravo vi u turističkoj organizaciji se spremate za taj određeni talas gostiju koji će doći. Koje su sada vaše važne aktivnosti i što su prioriteti, odnosno koji su vaši planovi u narednom periodu? Biće, moram da kažem, to je naše mišljenje. Iskreno mislimo da će povećani broj turista i posjetioca biti ne samo u Pirotu, u čitavoj Srbiji. Spremamo se za to, naravno, i svi smešteni kapaciteti se polako pripremaju da se vrate u neku normalu, da će to biti možda sredina maja. Mi razmišljamo o tome da i planinarski dom Dojkinci otvorimo od 15. maja. Ako stigne naredba da ne možemo ili da budu ograničene grupe, pošto je kolektivni smeštaj, odnosno grupnim spavonama do 10 ljudi, poštovat ćemo tu odluku. Bilo je nekih najava da će u maju biti do 10 ljudi, da će se kasnije u junu povećavati, ali mislim se ljudi tokom leta osloboditi. Dobro je to što imamo, eto koliko znači prirodno nasljeđe onim čim raspolažemo i što to jeste naš turistički resurs i to što jeste deo naše turističke ponude i kulturno nasljeđe, naravno i gastronomija. Tražit će ljudi, verujte, i zdravu hranu, mirno mesto, prirodu, ambijentalnu celinu, reku, da se prošetaju, da uživaju na selu, neke aktivnosti na selu i da tako provedu odmor. Iskreno, ja tako razmišljam, vidjet ćemo kako i ostali. I kažem, mi ćemo tu biti spremni. Ono što je dobro, nama se velika manifestacija Sajam Pegline završila u januaru. Ono što mi je jako drago da smo u februaru, eto, deo tog programa i realizovali, a to je nastup na velikim sajmovima kao što je Sofija i Beograd. Nakon toga je sve stalo, naravno, ali mi, na primjer, u tom nekom martu i aprilu mesecu po našem programu poslovanja smo imali aktivnosti na štampanju novog materijala koji će se podijeliti i hotelima i svim smeštenim kapacitetima u gradu. Nismo imali u martu neke sajmove, svi oni koji su bili planirani u aprilu i u maju su pa čak i manifestacije odložene, pričat ćemo o tome za neki naredni period, možda kraj leta ili početak jeseni, kada govorimo o sajmovima. Ali ono što je nama svake godine u tom delu kao turističke organizacije jeste upravo, iako moram da kažem, to možda i nije u opisu naše djelatnosti, odnosno obaveza, to je sređivanje tih naših izletišta, vidikovaca i svih onih mesta koje inače ljudi posećuju. Ogromno je bilo interesovanje oko uskršnjih praznika, oko prvomajskih praznika, ljudi su zvali iz čitave Srbije. Naša preporuka stranodavcima je bila da mi ne možemo da donesemo odluku da li oni mogu da počnu da rade ili ne mogu, ali mogu da razmišljaju o tome. Tako da u nekim smeštenim kapacitetima je bilo gosti, u nekima nije, ali sve je to sa oprezom. Dakle, počeli smo da radimo remarkaciju, signalizaciju, obeležavanje tih najposećenijih lokaliteta i mesta, i Slavinskog grla, i Kozji kamen, i Tupavica, i Pili, sva ona ostala mesta, i Jerma, rezervat prirode Jerma, gde ljudi provode vreme i izlete. Menjat ćemo i drvene mobilijare, imamo nove 20-ak novih kompleta koji će biti postavljeni, obnovljena kompletna signalizacija. Sreća pa smo do marta završili projekat saobraćajno-turističke signalizacije u gradu, koji smo dugo čekali od ministarstva. 2018. godine smo obeležili čitavu Staru planinu saobraćenu turističkom signalizacijom i kažem, nabavili smo sadržaje oko planinarskog doma, bicikli su spremni za upotrebu, preko 500 km sistema staza za pešačenje, biciklizam, planinarenje, što će upravo biti motiv za dolazak u Pirot i okolinu. I kažem, što je do nas, mi smo spremni, naši resursi su spremni, određene konkurse danas šaljemo za ministarstvo koji su takođe od novembra skraćeni do maja meseca, tako da smo morali da ubrzamo i to, jedan sa gradom Pirotom zajedno želimo da uradimo, kod ministarstva konkurišemo za neki iznos od 19 miliona, tražimo da uradimo svih 5 objekata u srpskom srednjevekovnom utvrđenju, odnosno utvrđenim Momčilovom gradu, odnosno da uradimo projekat stalnih i promenljivih postavki, tako da zatvorimo tu cijelinu oko toga. A drugi deo, nekih 2-2,5 miliona je sa naše strane organizacija, to je dodatno uređenje senicima, drvenim mobilijarima i klupama za odmor, infopanoima i svim onim obeleživačima koji su bitni za te staze koje smo pomenuli i te aktivnosti koje mogu ljudi upražnjavati. Zavojsko jezero se takođe vraća u neku možda normalu, voleo bih da ostane do kraja godine tako da mogu ljudi te lokalitete koristiti makar za odmor, dnevne izlete i slično. Da kažemo i to, gospodine Zlatkov, kada je reč o manifestacijama koje su već, možemo da kažemo, i tradicionalne, redovne u vašem planu, šta sa njima? Dobro, kažem, Sajam Pegline je završen,
jedan od boljih sajmova, možda jedan od najboljih sajmova. Drago mi je zbog toga, vidjet ćemo kako će biti u organizaciji, kako ćemo za naredni put. Ono što je nama bilo u planu su trke, možda mi je jako krivo zbog toga jer smo se dosta spremali na taj aktivni odmor, na tim avanturama, na trkama i u Jermi, i u kanjonu reke Jermi i na Staroj planini. Dobili smo licencu za Highlander Balkan, prvi put u Srbiji se organizuje ta avantura ili trka od 5 dana, 130 km obeleženih tih staza sa visinskim razmerama. Počeli su ljudi da se prijavljuju, dosta stranaca je prijavljeno, međutim to je planirano za 6. jun. Prijave će ostati, ali će se Highlander Balkan, odnosno Highlander Stara planina kao manifestacija prebaciti za jun naredne godine. To je isto za Jerma Golden Trail koji je planiran na sad u subotu 9. maja. Nažalost, takođe prijave za učesnike ostaju, ali će se sama manifestacija prebaciti za narednu godinu u istom tom terminu. Mislim da čak i 9. maj takođe naredne godine Jerma Golden Trail. Outdoor festival, turistički festival Jerma je planiran sredinom avgusta, on za sada ostaje, prijeve su u toku, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati i naš festival Sirikačka valja septembra meseca u tvrđevini otvoren za sada ostaje, ali neke druge manifestacije i sajmovi, izložbe Jernijade je bila planirana u tom periodu, za sada to sve stoji, sve je otkazano, vidjet ćemo kako i šta će sa tim biti. Kažem, najbitnije je da prestane taj strah kod ljudi, da se ljudi malo oslobode, uz naravno sve mere distance i sanitarno-higijenskih uslova, da se vrate. Ne sumnjam da Pirot neće biti popularna destinacija tokom leta, a inače nama sezona i krene negde oko uskršnjih i prvomajskih praznika, tako da u tom smislu ne gubimo mnogo, ali eto, možda neki zaključak bude da je stvarno jedan apel, jedna molba sa naše strane da se ljudi prijave za besplatne vaučere, ništa neko šta mogu mnogo toga da iskoriste, mnogo, preko pola miliona vaučera je u pitanju, tako da na neki način pokušaju da saniraju te ekonomske posledice ove pandemije.